Pozdrav svima, svetlima. Golden sun, zlatno sunce. Toplotni bojleri na sunce. Znači, solarni bojleri koji funkcionišu na toploti. Ali mogli bi i na etar. Etarski bojleri, etarska tehnologija, ali čovečanstvo treba bude spremno za to. O tom potom, kada dođe vreme u budućnosti. Danas je oblačan dan. Oblačno je. I kakve misli, takva klima. Nekom toplo, a nekom zima. Kakvu klimu stvorite, takvu imate. Većina stvara klimu. I ona bude takva. Manjina može da promeni malo klimu, zavisno od fokusa svojih misli, ali tek kada oni koji imaju određene sposobnosti menjanja klime odu na određena mesta, mogu da to odrade malo jače. U ovoj masi drugih koji su skeptični i puni negativne energije, promena je manja. Kiša sad pada. H2O pada sa neba. Tako sada treba. Biljke traže vodu i svoju slobodu. Eto, ja vas pozdravljam iz Skoplja, iz Makedonije. Ovde je klima zaista malo toplija nego na Fruškoj gori, u severozapadnom delu Srbije. Sve u svemu, mnogo toga ljudi treba da nauče i mnogo toga još ne znaju. Zaista, čovečanstvo se bavi nekim glupostima i sitnicama, materijalnim previše. Nedovoljno prati energetska kretanja. U mentalnom polju puno ometanja. Trebali bi ljudi više da se fokusiraju na unutra. Previše su spolja, previše su van sebe. Da, svi odgovori su u nama. Uđite u svoje srce i pronađite svoju dušu i pronađite svoj duh i dobit ćete božanstveni sluh i čućete kako više dimenzije govore, šta zbore, šta govore o nama. Ko smo mi, odakle smo došli, šta ovde radimo, kuda idemo, šta je cilj života. Mudrost življenja, baš tako, mudrost življenja. Eto, toliko za sada, da vas pozdravim i dalje gledam razne žice. Puno žica na sve strane, mnogo žica, previše žica, mnogo žica, a svi ti kablovi su višak, moglo je bez njih, ali opet svest čovečanstva treba da dostigne takav nivo da ljudi budu spremni za to. Nisu spremni. Kada budu spremni, sve će biti bežično. Ali to vreme tek treba da dođe. I još neke iluzije da se izbrišu i da vreme iluzije prođe. Nebo puno lasta koje lete na sve strane. Daleko su da bi ih fokusirao trenutno. Da. Eto, toliko za danas. Srdačno vaš Nikola Tesla, koji, eto, svemirom vesla kroz etar i kroz vetar. Pozdrav svima, svetlima, do narednog videa. Uđite u sebe i pronađite odgovore na sva vaša pitanja.